Gledalci, dobro jutro. Dobro jutro, Srbiju, pratite naš jutarnji program. 9:06, mi smo čuli pregleda najvažnijih vesti, a sada nastavljamo sa najvažnijim dnevnim temama. O svemu tome razgovaramo ovoga jutra sa gospodinom Vladimirom Orlićem, predsjednikom Skupštine Republike Srbije. Dobro jutro, gospodine Orliću, i dobrodošli. Dobro jutro, bolje našao, i dobro jutro svim gledalcima. Hvala vam. Ja nekako moram priznati da od vas dobijem najpreciznije informacije svaki put kada imam priliku da sa vama razgovaram. Međutim, ovog puta bih počela nešto drugačije s obzirom na to da sam iz izvora čula da je onaj jedan deo ekstremno prozapadno orijentisane opozicije najavio upad na radioteleviziju Srbije u vreme trajanja dnevnika, što bi bilo nekih 19:30. Da li vi imate informacije o tome? Ono što me negde iskreno više zanima jeste kako bi u nekim evropskim zemljama pre svega organi reda reagovali na samu ovakvu najavu? Pre svega nisam čuo da su to najavili na taj način, moguće da jesu, ali ni vi, ni ja, ni bilo ko ko trenutno ovo gleda ne može da kaže da bi bio iznenađen nečim takvim. Dakle, kad pričamo o partijama bivšeg režima, vi ste tu videli nasilje i apsolutno nepoštovanje države, društva, konstantno vređanje naroda, to su stvari koje su postale uobičajene. Dakle, odavno već niko od pripadnika bivšeg režima, tu možete da kažete važi sve i za njihove narodne poslanike, predstavnike na bilo kom drugom mestu ili na drugi način, odavno ništa drugo ne postoji. Kad ste vi čuli od njih da pokušavaju nečim pametnim, razboritim, razumnim, u bilo kom smislu za narod korisnim, da se predstave, da nešto kažu, možda na taj način nekog čoveka zainteresuju da im pruži podršku. Toga se više niko ne seća, ne pamti. Čak ni pokušaj da urade bilo što na taj način. Ali rade sve ovo drugo. Dakle, vi ste vidjeli, bukvalno nedelju dana ništa drugo za njih nema. To je jedna masovna histerija i opšta kampanja obračuna sa Parizerom. Bukvalno tako, dakle, obračuna sa Parizerom. I onda kad vidite na koji se način odnose prema pitanjima od društvenog značaja i šta je za njih najvažnije i čemu su posvetili, evo već 7 dana, dan i noć svoga života, onda vam je negde otprilike jasno da li uopšte treba da se trudite, da pokušavate da nađete tamo bilo šta korisno i razumno. Ali ste to gledali na milion drugih primjera. Ovaj poslednji, dakle, bukvalno je počeo onog trenutka kada je predsednik Srbije, Aleksandar Vučić, govorio javno o tome šta će država da čini, kako bi pokušala da zaštiti životni standard naših građana, neke stvari da im olakša, i onda govorio i o više od 20 proizvoda koji će da idu na prodaju javnu sa boljom cenom, dakle, sa značajno boljom cenom mnogi od njih. To su artikli koje ljudi kupuju svakoga dana, koji su ljudima važni. Ne ovima iz bivšeg režima, očigledno navikli im na šampanjac, na jastoge, na kavijar i tako te stvari kojima je smešno kad se govori o tome da imamo najjeftiniji hleb u Evropi. Znate, oni ne mogu da sakriju koliko im je sve to smešno i koliko im je to za sprdnju. Pa su onda čuli da se govori o Parizeru, evo sad vidite, dan i noć. Nema za njih veće i važnije teme. I sad, da ne bude sve samo njihovo ruganje narodu, mada ništa drugo ne umeju da pokažu, i neskriveno, dakle, svakoga dana oni vam govore da narod preziru, da ljude u ovoj zemlji nipodaštavaju, da ih pocenjuju, da ih smatraju manje vrednim. A zašto? Pa eto, zato što neće da glasaju za njih. Zato što ubedljivu podršku, dakle, podršku koja ne može ni sa čim drugim da se poredi u našoj zemlji, narod daje predsedniku Republike Aleksandru Vučiću, i to otvoreno pokazuje glasovima na svakim izborima, kojim god hoćete, godinama unazad. Dakle, zbog toga narod podcenjuju, preziru otvoreno, i zbog toga su se na taj način odnosili prema ovim pitanjima. I onda vidite, kroz ove obračune, ali kroz ono što je mnogo značajnije i opasnije, što je mnogo gore, ako hoćete i to da na taj način objasnimo, kroz otvoreno nasilje. Jer da upadate negde, da nešto zauzimate na silu, da izazivate sukob, da pravite štetu, to je nasilje. Da uništavate nešto što nije vaše, što treba da bude imovina svih građana ove zemlje, to je takođe najodvratnije moguće nasilje. Vezano za javni servis, ne bi bilo prvi put da to radi. Videli ste da su to već radili i nedavno, a i onaj prethodni put, odnosno u prethodnoj kampanji, kada su isto tako pokušavali divljanjem, ulicom, da valjda, ne znam, nekoga impresioniraju, pa da se na taj način dokopaju vlasti. Pa su tada upadali zajedno i Boško Obradović iz Dveri, sećate se, u javni servis, ali sa njim i ovi takozvani građanisti, levičari, liberali, dakle, skupa ovi koji prete svakoga dana da će, ne znam kako, da presude Aleksandru Vučiću zato što neće da krene puškama da zauzima Kosovo i Metohiju, pri čemu oni kad o puškama govore nikad ne misle o tome
da sami uzmu neke puške u ruke. Ne, ne, oni uvek tu negde vide druge ljude, pre svega tuđu decu, da uzimaju oružje i da ginu, ali zajedno takvi sa ovima koji vam otvoreno govore. Za njih je Kosovo nezavisno, za njih su Srbi genocidan narod i sve ostalo najgore što možete da zamislite na račun bilo koga ko se samo zove srpskim imenom. Oni lepo se skupe zajedno, pa zajedno jurišaju na vlast, zajedno govore svakoga dana neodvratnije moguće laži, uvrede, budalaštine, ako hoćete i to da pomenemo, na račun Aleksandra Vučića, pa su onda zajedno tako upadali i u radioteleviziju Srbije. Nije to bilo tako davno. Sećate se kako su razbili ona ulazna vrata, pa onda upadali unutra, terorisali žene, pre svega koje su bile zaposlene tamo, radile u desku, pa onda pretili da vi nama kažete gde je ovde studio. Ajde vam ne pričam da su pametni koliko jesu, protutnjali pored tog studija onako sve histerično vrišteći i trčeći kroz hodnike, nisu ni konstatovali gde je to bilo, ali sve su to već radili. I onda kad pogledate čitavu istoriju nasilja i kroz upade u našu Narodnu skupštinu, kad su također pokušavali i vrata da razbiju, kada su napadali narodne poslanike koji su krenuli na svoje radno mesto, nekima čak uspeli i glavu da razbiju tom prilikom, sećate se i toga, također su radili zajedno ovi lažni desničari, zajedno sa ovima koji imaju negde političku agendu Viole von Kramon, ove Ališe Kerns, Rota i svih ostalih koji otvoreno navijaju za Aljbina Kurtija i koji su uvek protiv Srbije i srpskog naroda šta god da radimo. Sećate se šta su radili na sednici Skupštine kada je dolazio predsednik Republike da govori o Kosovu i Metohiji, da pozove sve na konsenzus, na jedinstvo. To je negde tema i ovih dana. Videli ste da smo i juče imali državni praznik i okupljanje važno upravo povodom realne potrebe srpskog naroda da bude jedinstven u teškim trenucima. Obeležili smo i dan srpskog jedinstva, slobode, nacionalne zastave i naravno da nikoga niste videli ni od ovih lažnih desničara da se setio da to čestita narodu ili da to pomene na bilo koji način. Zašto? Zato što su se oni tu sad pronašli oko zajedničkih interesa sa ovima kojima je Kurti primer demokratije i svega najlepšeg na svetu. I onda će zajedno da terorišu institucije, zajedno će da uništavaju narodnu imovinu kao što su radili u Skupštini Srbije pre nekoliko dana, a zajedno da pokušaju da poput linč rulje se zalete na predsjednika Republike kao što su radili kad je Aleksandar Vučić u tu Skupštinu dolazio. Tako da, istorija tog nasilja, tog bezumlja i potpuno divljačkog ponašanja vam je duga, znate. I niko više u ovoj zemlji i ne očekuje da su ti ljudi u stanju da se ponašaju na neki drugi način. Ali ako ima u svemu tome bilo šta korisno, to je uvek prilika da ih ljudi vide onakvim kakvi oni jesu. Jer ako je to sve što imate da pokažete, ako je to sve što imate da predložite, ako se zbog toga bavite politikom navodno, onda će na osnovu svega toga isključivo ljudi da vas ocene. Pa kad odemo na te izbore, koji će u svakom trenutku, koji će u nekom trenutku doći, u svakom slučaju biti, jeli, onda će narod na osnovu svega toga što ima prilike da vidi, da vas i oceni. I posle, nemojte da opet bude kuknjava, ne znam ko je kriv i za sve je kriv Aleksandar Vučić, zato što vi na tim izborima, kad vas narod oceni, možete da prođete samo kao bosi po trnju. Jer neće ljudi to, neće divljanje, neće nasilje, neće uništavanje, nego hoće one stvari koje njima znače bolju budućnost, sigurniji život, bolji životni standard koje pružaju nešto više i za njih i za njihovu decu i kad na osnovu tih kriterijuma ljudi odlučuju, a isključivo rekao bih tako odlučuju su ljudi u ovoj zemlji ozbiljni i odgovorni, onda tu ne može da se završi drugačije do ubedljivom podrškom za onu politiku koja sve to podrazumeva i koja sve to proizvodi u realnost u ovom trenutku u Srbiji, a to je politika koju predvodi Aleksandar Vučić. Vi ne. Jasno je i nije teško zaključiti da u 21. veku svako umno i razumno biće nema želju da se vraća u period divljaštva i vandalizma, međutim ima ljudi koji ne misle tako. Sa druge strane, od dnevnih doza nebuloza izdvojila bih to da mi nije jasno kako je i zbog čega prehrambena namirnica postala najveći neprijatelj srpske opozicije, a sa druge strane, ukoliko imaju vremena da se bave upadom na RTS i najavom radikalizacije protesta, gde su rekli da je njihova ideja da čitave dve nedelje bez prestanka okupe narod i da na taj način zaustave apsolutno funkcionisanje Beograda, što je nekih 336 sati. Postavlja se pitanje da li se plaća prekovremeno, a da li će onda imati i vremena da smisle nekakav politički program ukoliko i dalje ostaju pri želji da se kandiduju na predstojećim izborima. Evo ova vaša primedba da je veoma važno, tu je negde poenta svega,
da li se nešto plaća i koliko, to je, rekao bih, potpuno na mestu. Jer ako pogledate šta njih zanima, i u politici, u životu generalno, to je novac. Sve se negde vrti oko toga. Priča je šta će da rade sa nekakvim protestima. Pa oni sami su sve to zgazili. Oni sami su plinuli na sve što su u bilo kom trenutku negde rekli ili pokušali ljude da slažu. Koliko su vam samo pričali, mi imamo, znate, tu neke mnogo važne zahteve. I nećemo da pričamo ni o čemu drugom, nego samo o tim zahtevima. Vezano za te proteste takozvane. I koliko su puta sami rekli, ne pada nam na pamet da idemo na izbore. Ma kakve crne izbore? Samo nek pokuša. Tako je, samo nek pokuša Aleksandar Vučić da izbore raspiše bilo kakve, pa će da vidi onda. Onda ćemo mi da izađemo na ulicu, pa ćemo da sprečimo te izbore, pa neće on moći da organizuje izbore kad smo mi na ulici, gde ćemo da jurimo i Vučića i naprednjake motkama, da ih davimo u Savi i Dunavu i sve one ostale gluposti i pretnje koje ste slušali. I šta su sami uradili? Pa zgazili sve to. I bukvalno na sve to pljunuli. Pričali, ako bismo mi sad prihvatili da se uopšte razmišlja o izborima, mi bismo onda, kako su rekli, pokazali da nama nije stalo od ovih zahteva, nego da nas zanima borba za vlast. I upravo to su uradili sad. Znači, kao da ništa nije bilo. 4 meseca onoliko vitlali i pretili od Lutovca, Milivojevića, preko Zelenovića i svih drugih, da bi onda stali svi zajedno i rekli, ne, ne, mi hoćemo izbore, to je naš glavni zahtev. I pitaju ih ovi njihovi, ništa im nije jasno. Čekaj, jeste pričali, ne dolaze u obzir izbori. Kako sad odjednom hoćeš izbore, pričao si, ne može da ih bude ako se ne ispune uslovi, sad kažeš, nisu ispunjeni, ali hoćemo izbore, a oni odgovaraju, pa da, rekli smo, ne može da bude izbora ako se ne ispune uslovi, e sad hoćemo izbore pošto nisu ispunjeni uslovi. Jel vam zvuči to kao da ima bilo kakvog smisla? Ne zvuči ni njima. Ne zvuči ni njima. I onda vam je potpuno jasno koliko je to sve glupo i prazno, ali i ovaj parizer vam je negde simbol, dakle, njihovih domašaja u politici i onoga što su u stanju da predlože, kažu ili na bilo koji način objasne. I nije to sve. Videli ste šta im je bio razlog za najveći sukob koji su imali međusobni prošle nedelje. Ne govorim sad o čitavoj istoriji tih sukoba, pošto toga imate da pišete tomove i tomove knjiga. Tu se više ne zna ko se s kim posvađao, ko koga iz partije izbacio, ko s kim ne govori. A jel mu psovo majku što mu je seo na mesto ili zbog toga što mu je oteo neke kadrove? Ima toga onoliko. Ali poslednje što ste čuli na tu temu je ukrali mi Facebook. Jeste sećate toga? Da, afera Facebook. Afera Facebook. Ukrali Ćuti Jovanović, ovi njegovi pajtaši, Zelenović i ostali Facebook. I onda se zapitate, ovo realno, jel vi stvarno neke ozbiljne ljude ili ljude koji su u ozbiljnim godinama, pa kakvi su da su intelektualno, to je druga stvar, slušate da se svađaju oko toga, ukrao mi Facebook. I zbog toga sad rasturaju partiju, rasturaju poslanički klub, neće više da se druže, neće više da govore, neće više zajedno da se igraju. Dakle, neverovatne stvari. I onda neko takav hoće da vam nešto bude u državi. Neko takav hoće vama i drugim ljudima u ovoj zemlji da organizuje život. Pa da od nekog takvog sutra zavisi da li ćemo da imamo gde da idemo na posao, da li ćemo da imamo ili nećemo da imamo dobar autoput, da li ćemo ili nećemo da imamo ove ili one cene u prodavnici, hoće li da budu penzije veće ili će da ih vraćaju na one bedne kakve su bile u njihovo vreme, hoće li plate da nastave da rastu do onoga što smo ne samo obećali narodu, nego što smo realno na putu da ispunimo 2025. da budu oko 1000 evra, ili će i to da vraćaju na onih 320 što je bilo u njihovo vreme. Vi se zapitate da li bi u ovoj državi bilo bilo čega, bilo čega, da li bi mogli da preživimo uopšte da takvim u šake padne. Jer takvima je prioritet svih prioriteta i onaj vrhunski politički i misaoni domašaj, ukrali mi Facebook. Ili sada da se obračunavaju sa parizerom. Što opet kad pogledate na koji način se postavlja kao tema, ne samo kod nas, nego i malo šire, onda razumete da je vrlo ozbiljna stvar zapravo. Pa ne bi Hrvatska bukvalno prepisivala one mere koje predlaže Aleksandar Vučić da nisu oni shvatili da je to veoma važno da ljudima znači. Jeste videli, nije prošlo par dana nakon što je predsednik Srbije govorio o tome, idemo sada organizovanim naporima države da za više važnih artikala, važnih ljudima, napravimo bolje cene. Više od 20 takvih proizvoda lično predstavio, ovi pokušavali tome da se podsmevaju, pa ste videli kako narod sve to ceni. I govorit će o tome predsednik Srbije ponovo, mislim da će sutra da najavi i nov značajan kontingent proizvoda sa boljim cenama. I šta je bilo? Par dana prošlo, čujete iz Hrvatske, najavljuju tamo na njihovim medijima, ej, mi ćemo 30 artikala sada da radimo po nešto boljoj ceni.
Ovde kaže predsednik Srbije, imamo dovoljno dobru situaciju u budžetu, možemo to da uradimo i hoćemo to da uradimo. Ponovo jednokratnu podršku penzionerima da obezbedimo u iznosu od 20.000 dinara. To vam je, pa izračunajte, više od 160 evra za svakog penzionera. Onda vidite, u Hrvatskoj kažu, pravimo program pa za toliko i toliko penzionera obezbedit ćemo neku podršku jednokratnu između 60 i 160. Znači, svakako će da bude manje, neretko i osetno manje nego što izdvaja Srbija, više novca Srbija ima da pruži našim penzionerima. Ali oni shvataju da su to mere koje su ljudima značajne i za državu važne. A ovi će da pokušavaju ovde da se tim stvarima podsmevaju. Što se podsmevate kad vidite da drugi shvataju šta radimo i pokušavaju da iskopiraju to? Podrške za porodica, odnosno za majke i njihovu decu. I to smo usvojili zajedno sa novim povećanjima penzija na ovoj sednici kada su takođe divljali ovi huligani iz bivšeg režima i obezbedili da može da se isplati 10.000 dinara za svako dete do 16 godina. Onda vidite opet iz Hrvatske najave, čim su to čuli, e, hoćemo i mi, ne znam, 50 evra podrške za porodicu, odnosno za dete. Tako da, jasno vam je šta o tome misle oni koji su u stanju da stvari sagledaju i da razumeju šta su dobri potezi države, ma šta oni mislili o Srbiji, koliko god oni bili nezadovoljni činjenicom da je Srbija danas uspešnija i snažnija nego što bi oni voleli da je to slučaj i neuporedivo bolja svakako i neuporedivo snažnija nego što je bilo u vreme kada su ove štetočine iz bivšeg režima ovde žarile i palile. Dakle, vidite po svim tim reakcijama šta realno misle oni ljudi koji sve to gledaju sa strane. A šta o tome imaju da kažu, ne znam, Ćuta, Marinika, Đilas, Zelenović, Milivojević, Aleksić ovaj, Secikije se iz Trstenika ili Jeremić, oni više nisu zajedno i oni su uspeli da se posvađaju međusobno, pa mislim da to više ni oni sami ne znaju. Oni više sami nisu u stanju jedan jedini sopstveni stav da zapamte od ujutru do uveče i da ga onda ponove na isti način, nego tu priča svako ko šta hoće, svako vodi svoju politiku, hoću izbore, neću izbore, te ne dam nikako, ne dam za živu glavu, te sad hoćemo, onda ne prođe 24 sata, kažu, a mi nećemo da priznemo te izbore, nećemo te rezultate da priznamo nikako. Hoćemo da budu raspisani do kraja godine, kaže i predsednik Srbije, hoćete da budu raspisani, dobro, to znači onda da se održe do kad? Do druge polovine februara, početka marta. Odmah vrištanje, ne, mi smo hteli to, mi hoćemo da se održe. Znate uopšte da napišete, te umete da definišete, da osmislite, da izrazite ono što želite. Toliko jadno, toliko bedno da rekao bih, niko tu više ne mora ništa da vam objašnjava i samo pogledate to malo, ne morate dugo. Možda pola minuta, minut je dovoljan sa bilo koje njihove izjave ili konferencije za štampu i da vam je jasno da je tu Bog rekao laku noć. Sa jedne strane, ukoliko uopšte postoji bilo kakvo suvislo objašnjenje za to što kritikuju vlast zbog toga što su najavljene poskupljenje energenata s obzirom na krizu u svetu, gde se ne može pronaći tačna veza između toga kakve veze aktualna vlast ima sa tim što se dešava na globalnom nivou, a sa druge strane onda ne dozvoljavate da se usvoji rebalans budžeta i da se ljudima vrati novac koji u stvari njima pripada. Sa jedne strane. Sa druge strane, i zašto bi predsjednik Republike, zašto bi njegova potrošnička korpa bila uopšte drugačija u odnosu na bilo kog drugog građanina Srbije? Pa ovi uvek naravno šta god da kažu i uvek je tu po pravilu reč ili o lažima ili o klevetama ili izmišljotinama, najodvratnijim uvredama i pretnjama kad govore o predsedniku Srbije, uvek će da pođe od sebe. Znači, oni sami kad pogledaju korpu u kojoj se nalaze hleb, jogurt ili krompir, oni se zbune, znate, kaže, ali pošto ja ne jedem ovo, sigurno je nemoguće da to jede i kupuje bilo ko ko je predstavnik države. Polaze od sebe, znaju kad su oni sedeli po kabinetima, bili ministri koje čega, šefovi državnih preduzeća, pa šta su jeli ne znam, ali očigledno nisu to, ništa od toga. Čim je njima nepojmljivo da je to uopšte tema i da to neko kupuje, a kamoli neko ko je na čelu države. Dakle, to vam je negde razlog broj jedan. Druga stvar, to je ta njihova histerična potreba da se podsmevaju svemu i da nikada, ali apsolutno nikada, ne pokažu ni želju za razumevanjem sopstvenog naroda i da nikad ne budu na strani tog naroda. Nikada, naravno, na strani sopstvene države. Ove stvari koje ste pomenuli, hoće da vam pričaju nešto, da pamet sole o, ne znam, energetskoj situaciji, ali nikad neće da se sete da je u Srbiji najniža cena struje, najniža u Evropi, i da neko tamo ima dovoljno pametan pa da kaže, ali stani, to je dobro. Neću da pričam gluposti.
Jer sluša me neki čovjek običan koji nikakve veze sa politikom nema. I kako sad ja njega da ubeđujem, e znaš, nije ti dobro da ti bude najbolje i najniža cena struje u Evropi. Nego bi za tebe bilo mnogo bolje da ti budem na vlasti ja, a i što možda ne bi ni imao struju i ko zna koliko bi je plaćao, to zaboravi. Ali ti je mnogo lepo da ti budem na vlasti ja. Što? Pa ne znam, što sam ja tako lep i zato što će meni da bude super. I sad da ubeđuje čoveka da mu ne valja najniža cena struje u Evropi. Da ubeđuje čoveka da za njega nije dobro i korisno da ima najnižu cenu hleba. Kad pogledate kompletno okruženje. I onda sve ostalo. I to se bukvalno svede na ono, e, veruj mi na reč, bolje ti je da nemaš autoput. E, veruj mi na reč, mnogo ti je bilo bolje kad u moje vreme nisi imao posao. Znaš ono kad si ga izgubio, ti 500.000 ljudi, pa ja nisam uradio ništa za tebe. Ali si bio mnogo srećan, jel tako da jesi? Ajde, složi se sa mnom, saglasi se da si bio mnogo srećan i da ti je bilo lepo i da ti je bilo neuporedivo bolje tad nego sad. Kad imaš posao, ideš na njega svakoga dana, redovno ti stiže plata, raste ti ta plata i sada od te plate možeš i neke stvari povoljnije da kupiš, ali možeš da priuštiš neuporedivo više nego onda kada si imao nula mesečno. Jer znate, sa nula mesečno ne možeš da priuštiš ništa. Apsolutno ništa. I ne znači ti puno njihovo filozofiranje, da li oni vole ili ne vole Pariza. Šta oni vole, to je njihov problem. Ali nama je važno da za ljude uradimo ono što možemo, najbolje što možemo. I da, kada to radimo iz budžeta, to jesu uvek ona sredstva koja pripadaju svim građanima ove zemlje. Ali trebalo je neko da ih napravi. Trebalo je neko da takvu mudru politiku vodi da toga bude. Da budžet ne bude prazan. Ili da bude u debelom minusu kao što je bio njihovo vreme. Nego da imamo sredstava koje ćemo posle da ulažemo u neke pametne stvari da može narod da oseti sa te strane boljitak, pa i da ljudima novčano pomognemo. Dakle, neko je morao to politikom da postigne. U njihovo vreme postojao je budžet, je li tako, kao pojam. Također su ljudi mnogo novca izdvajali, uplaćivali po raznim osnovama. A šta su dobili? Je li iko tada dobio, ne znam, 160 evra jednokratne pomoći? Je li dobio 160 dinara od tih istih ljudi? Dajde jedan dinar je dobio. Nije nikad niko. Da li je iko tada dobio od tih ljudi novu bolnicu, bilo gde? Nikad niko. Da li je neko od tih ljudi dobio izgrađen jedan jedini, ne kilometar, nego metar nove pruge? Nikad niko. A kako kad su i tada postojali i budžetu koji uplaćujemo svi, kad su postojali ljudi u ovoj zemlji koji su radili, nešto stvarali pa uplaćivali? E, onda se zapitate, a gde su završavale sve te pare onda u to vreme kad ih nigde videli nismo? I dođete do odgovora po očigledno njihovim džepovima. To je potpuno očigledno i jasno, ne bi oni pravili onolike firme i za preprodaju magle i reklamnih sekundi i ovaj Aleksić ne bi ispumpavao sa Tazbinom svojom u Trsteniku onoliki novac preko njihove porodične nevladine organizacije, da je bilo nešto drugačije, da su pokazivali obzira prema ljudima i pokušavali da narodni novac usmere prema tom narodu. Tako da šta god vam pričali danas, vi se nekako uvek setite, šta ste vi to tačno pokazali? Pa vam je na osnovu toga jasno, a zbog toga vi znači hoćete vlast ponovo. Da to isto radite, e pa dobro da znam. Dobro da znamo i da verovatno pokažete svakoga dana koliko mrzite Aleksandra Vučića, jer je sve suprotno vama i što ne možete nikad politički da ga pobedite i da se obračunavate sa Parizerom. Ja ne znam, video sam da će u nedelju, najavili su neku deklaraciju da usvajaju o, ne znam, merama kojima će da spreče propast Srbije, kako su to već nakitili i opisali. Ja očekujem da im pod jedan bude osnovna mera, a ukidamo Parizer. To je verovatno ključna mera koju mogu da preduzmu u skladu sa svojim političkim programom, ali i domašajima u svakom smislu. U obećanju su uglavnom ludom radovanja, od obećanja svakako narod ne može da živi. Međutim, iz režije javljaju da nemamo još mnogo vremena, ali ovo je jako bitno i smatram da i građani treba da znaju. Postoje određene vrste najava da će izbori biti raspisani u određenom roku, u zakonskom roku, a da se njihovo održavanje očekuje negde krajem decembra meseca. S obzirom na to da se u Republici Srbiji izbori održavaju nedeljom, 24. decembar je nedelja, postavlja se pitanje da li je to u redu s obzirom na katolički Božić ili ćemo da li ima potrebe govoriti o izborima do kraja ove godine? Dobro, vidim da razni analitičari, mediji, prirodno, već kreću u analizu kalendara, pokušavaju da lociraju određene dane. O svemu je, rekao bih, na vrlo otvoren i fair način govorio predsednik Srbije. Rekao Aleksandar Vučić, imamo važne poslove u narednih 10-15 dana, morao je da se ponovo bori za Srbiju i srpski narod i u Briselu i videli ste na koji način je to uradio i kako je to prošlo. Nemamo razloga da budemo nezadovoljni, naprotiv, to je bila velika i važna stvar. Ići će predsednik Srbije i Ujedinjene nacije da se i tamo bori za Srbiju i za naše državne i nacionalne interese. Kada sa tim važnim poslovima
negde stignemo u fazu da možemo da se bavimo ovim drugim pitanjima, jer uvek je, složit ćete se, pitanje državnih interesa i državnih poslova nešto važnije od toga šta ove političke partije imaju da kažu, a između ostalog i zato što nisu sami u stanju da definišu šta to hoće da kažu od danas ujutru do danas uveča, kamoli danas za sutra, ali bez brige, razgovarat će se sa svima. I onda ćemo da, nakon razgovora između političkih aktera, predsjednika vlade, da izađemo sa jasnim odgovorom i nikakvih tu problema nema. Uvek se i Srpska napredna stranka, većina ozbiljnih i odgovornih ljudi koja se stara o sprovođenju državne politike koju predsjednik Republike predvodi, uvek se radovala izborima, to vam je poznato, jer su izbori uvek najbolje moguće mesto da narod kaže šta misli, šta želi i kakvu politiku očekuje da se u našoj državi vodi. Tako da sigurno će biti veoma zadovoljni odgovorom koji će dobiti i ovi iz bivšeg režima što histerišu, vrište i prete, pa kada na te izbore budemo izašli, nikakav to problem neće biti, čuće svi jasno šta narod misli. A narod, baš na osnovu svega ovoga o čemu smo pričali, uvek ume dobro da oceni i ove štetočine koji su nekada gledali samo kako da se, kao što veći pljačkaši i lopovi pokažu dok su bili na vlasti, sad se tom narodu podsmevaju, sada ga vređaju, niti mu praznik čestitaju, niti su u stanju da mu ponude i predlože išta osim golog nasilja, uvreda i obračuna sa parizerom. Dok se međusobno glođu što si mi ukrao Facebook. Njih će da oceni kako zaslužuju, nemam u to nikakvih sumnji, pa ako se ispostavi da im je cenzus, makoliki bio, nedostižan, to vam je samo zato što ste baš tako zaslužili, rekao narod. A sa druge strane, naravno, očekujem da će da podrži politiku slobodne, suverene Srbije, one koja, čuli ste to i juče u Nišu od predsjednika Republike, sama donosi svoje odluke, samo taj svoj narod sluša i uvek gleda šta može dodatno još više da učini za taj narod i za njegovu decu, da nam država bude još uspešnija. Tako da, kad tu narod ocenu daje, ja očekujem samo još ubedljiviju podršku državnoj politici koju vodimo i čoveku koji tu politiku predvodi, a to je Aleksandar Vučić. To nema sumnje. Gospodin Orliću, hvala vam najlepše što ste bili gost našeg jutarnjeg programa.